Te dečkiću, kako se zoveš? Srenčicuk. Koji si razred? Pet. Sve peti razred? Desko. Kad si saznam za ovo šta, jesi odmah odlučio, nisi razmišljao? Odmah sam odlučio, nisam odlučio. Šta si rekao kući tvojima? Rekao sam da je to dobro tvojna akcija i da ću da idem tamo da odnesem, da pomognem na drugoj deci.